Ako ste bili jutros na prvom predavanju koje je održao Željko Subotić, Željko Crnjaković iz Subotice, može Željko Subotić, dobro, super, nije tu pa nije čuo kako sam ga prekrstila, rekla sam da je on krenuo još da se bavi, da radi još dok naš jedan današnji predavača nije ni rođen. E pa, sada ćete čuti tog predavača, a Nikola Opačić je četvrti razred srednje škole. Zato smo odabrali da danas u nedelju bude predavač, kako ne bismo morali da pišemo Vlada Kovačić, uvijek nema iskustva sa pisanjem opravdanja i tako dalje. Ali svakako, naslov njegovog predavanja je da bi stigli do uspeha treba da idete stepenicama, a ne liftom. I preporučujem da načuljite vaš uši, jer prava je redkost da ovako bez namere da podignemo očekivanje Nikola dođi, bez namere da podignemo očekivanje, ali da čujete kako neko ovako mlad iz pravih razloga kreće da se bavi preduzetništvom. Opravdat ćeš ovo sve što sam rekla. Opravdat ću se. Dobro, hvala ti. Vina je tvoja, tako da čujemo tvoju priču. Ćao svima ljudi, današnju prezentaciju sam nazvao da bi stigli do uspeha trebali idete stepenicama, a ne liftom. Ne samo zato što se naš projekat zove pametne stepenice, već iz razloga što verovatno ste svi čuli za ono... Uspeh se dešava preko noći, uspeo je preko noći. Ja smatram da uspeh preko noći ne postoji, da bi uspeli preko noći iza toga stoji zaista mnogo neprospavanih noći i dana kojima se zaista vredno radilo. Ja sam Nikola Opačić, imam 18 godina i učenik sam elektrotehničke škole Nikola Tesla u Beogradu. Sad, pošto sam najmlađi, ja verovatno treba i da opravdam neka vaša očekivanja zašto stojim ovde. Polaznik sam Centra za talente evo već 6. godina i nosilac sam više republičkih nagrada iz informatike prvenstveno. Također sam osnivač Digital G-a i njegov CEO. Pošto sam rekao da imam 18 godina i kada smo registrovali udruženje građana tada, mi smo svi bili maloletni, tako da je zapravo nosilac udruženja tamo sa kamerom. Hvala, tata. Hvala. A ja sam malo htio da vam prikažem kako izgleda moj svakodnevni život. Dakle, volim da se bavim fotografijom, volim da izlazim, da pijem sa društvom, da radim sve što rade mladi. Spomenuo sam Digital G. To je naš startup koji se prvenstveno bavi inovacijama u oblasti softvera i hardvera. Tu radimo moj kolega Filip Cvetković, moja malenkost Nikola i moj kolega Filip Tadić. Sve je počelo sa našim proizvodom pametna kutija za lekove. Najkraći mogući pitch, pametna kutija za lekove je uređaj koji se podešava od strane korisnika i podsjeća ga da treba da popiju svoju terapiju lekova, pokazuju mu koju tačnu terapiju treba da popiju, a jedinstven je po tom što šalje SMS poruku nekoj odgovornoj osobi ukoliko lek nije popijen. I tu je naš drugi proizvod, pametna stepenica, inspiracija za naziv prezentacije, na kojima trenutno razvijamo verziju broj 2, ovdje je žiri. Dakle, šta smo mi sve to prošli i kako smo pokrenuli naš startup? Sve je počelo od ideje. Ideja je bila pametna kutija za lekove prvenstveno. Meni je sinula ideja iz razloga zato što moj stric pije 13 različitih vrsta lekova i kao bi ja njemu da pomognem nešto da ga podsjeti da popije lek. I rekao, aj napravit ću neku kuticu koju njemu pišti, koju mu pokazuje koji lek treba da popije, to je bila prvenstvena ideja. Za mene je to tad bio prilično obiman projekat i rešio sam, ajde pronaći neki tim. Prva greška. Tim sam sastavio tako, ja sam došao u udeljenje, e, ćao ljudi, imam tu i tu ideju, vidio sam plakat ovde za preduzetništvo, ajde mi da se prijemo i da radimo to. Mislim da je to velika greška zato što sam tako oformio tim iz razloga što niti sam ispitao koliko ko ima želju da radi na razvoju te ideje, niti koliko je ko dobar u nekim određenim oblastima i te kasnije na duže staze se to pokazalo kao zaista loša odluka i zato je došlo do velikih menjanja u timu. Treća stvar, validacija ideje. Kako mi da u stvari znamo da imamo nešto? Pa, pošto smo mi tad bili treća godina srednje škole, čak maloletni, prijavili smo se na takmičenje Promos, takmičenje koje organizuje organizacija Promos, takmičenje preduzetnik u srednjoj,
iskreno ne nadajući se nikakvom ekstra uspehu, što više tu smo se prvi put susreli sa pisanjem biznis plana, za mene iz Tesla je to bio ono apsolutno abstraktan pojam, i iskreno vam kažem, prilično sam zadovoljan kako sam to napisao, i pojavili smo se tamo, i to ćemo sve kasnije pričati šta je bilo. Četvrta važna stvar koja je nama bila neophodna, to su resursi. Smatram da je to zaista neophodna stvar svakom startupu. Treba vam novac koji možete da radite, treba vam oprema za dalje rad i razvoj, treba vam prostor odakle ćete da radite, to su zaista neke neophodne stvari. I naravno, peta stvar u kojoj se mi sad mnogo trudimo, rast i razvoj. Dakle, pored samog doterivanja proizvoda, izbacivanja tog proizvoda na tržište, dobijanje investicije i sve ono da naš proizvod postane globalan. Takmičenje Promos. Takmičenje Promos smo osvojili prvo mesto i kao što rekoh, naša prva validacija ideje. Nismo imali uopšte ikakvog iskustva, prezentacija je moja bila očajna, zabadao sam posle svake druge reči, ali prva validacija ideje gde smo zapravo shvatili, ej, mi imamo nešto, hajde da pokušamo da uradimo nešto s tim. Naravno, tu je bilo ono na šta bi se svaki tinejdžer naložio, bili su javni nastupi, RTS, prva i sve to, i to je bilo kao ono cool, sad će ljudi da nas znaju, sad će da nas sreću na ulici, nikad mi se to nije desilo. Ali dobro, bio je dobar boost. Sljedeća stvar, takmičenje koje organizovala uprava grada, takmičenje za najbolju startup ideju u Republici Srbiji u kategoriji srednje škole i fakulteta. Malo viši rang, na prethodnom su učestvovali samo srednji školci. Tu smo osvojili drugo mesto. Ali smo pored toga dobili neke zaista lepe stvari od ovog takmičenja. Dobili smo 300.000 dinara za dalji razvoj proizvoda i dobili smo prostor u naučno-tehnološkom parku. Pored toga, upoznali smo neke zaista sjajne ljude, i svi kontakti, prvenstveno sa svih takmičenja, mislim da su jako važni. Stvar koja je na takmičenjima jako bitna, čak i ako ne pobedite, vrlo je verovatno da ćete upoznati zaista sjajne ljude. Tako da smatram da treba da se prijavite, čak i ako ste sigurni da ne možete pobediti. Možda će neko u publici biti ko će prepoznati vašu ideju i priključiti se vašem timu, davati im neke korisne savete, upoznati vas sa nekim, možda čak i investirati u vas, to vi ne možete da znate, nikad ne znate ko vas gleda. I treća stvar bitna koju bih izdvojio, Societe Generali, takmičenje Generator, gde smo ušli u finale. To je inače bilo, dakle, naša novčana sredstva su se bližila kraju, baš, što više poslednje su investirane ovde. I bio, nagrada Societe za prvo mesto je bila 1.000.000 dinara, a nagrada publike je bila 500.000. Publika je glasala tako što preko Facebooka su se prijavljivali, nama je bilo, ha, ok, cool, mi smo srednjoškolci, sve će 100 ladovine da prođe, sad ću ja ovaj moment u cijeloj školi da razglasim, svi će glasati, i ono, ovako dobijemo 500.000 sigurno. Dešava se nevjerovatna scena. Ja ulazim u odeljenje, prva ili druga godina, e, čao ljudi, mi smo iz vaše škole, hajde glasite za nas, ovaj, treba nam to, treba da dobijemo pare, dobit ćete neko opravdanje od mene, ovo, ono, i klinci mi gledaju kao u fazonu, a šta mi imamo od toga? I tu sam se pozdravio tih 500.000 prilike. Tako da to što sam srednjoškolac, apsolutno nije imalo veze sa glasovima. ali, mnogo cool stvar kod Generatora, iskreno, bilo je zaista, zaista mnogo ljudi u publici i mnogo poznanstava sam sklopio i upoznao zaista mnogo sjajnih ljudi. Tako da, Flow Generator, o kome ste čuli malo pre, za sve od 18 do 27 godina, studente, moja preporuka. I finalna stvar, Tony, Smart City Challenge, na kojem smo osvojili prvo mesto. Kao što sam rekao, resursi su nam bili istekli pred sam Generator i ovo je zapravo bilo posljednje takmičenje gde smo imali priliku da nešto da uradimo. I uradili smo, osvojili smo prvo mesto, dobili smo nagradu u iznosu od 20 deša, to veće nekih 24.000 dolara. I put u Izrael. U Izrael idemo 17. maja i nadamo se da ćemo tamo uspjeti da napravimo nešto, malo veće. E sada, najveći problemi sa kojima smo se mi susreli kao mladi preduzetnici. Ja ne znam kako da uradimo ovo. Uglavnom je nas kao dosta kočilo, hej, ljudi koji su uspješni, moraju da imaju gotovu školu, fakulte, doktorske, gde ćemo mi ovo da uradimo, nemamo pojma, brate, ja nisam završio ni srednju školu, kakvo programiranje,
Međutim, sve se to da savladati kada imate dovoljno želje i kada ste dovoljno uporni da to uradite. Tako da to je jedan zaista veliki problem sa kojim sam se susreo i koji se i dan danas zapravo trudimo da prevaziđemo, jer to je zapravo najveći problem u startupu. Vi jednostavno nemate dovoljno sredstava da finansirate eksperta za svaku oblast i svaki deo koji vama treba. Tako da jednostavno morate konstantno da učite i da nastavite da radite i razvijate vaš proizvod na teži način. Dobijam previše negativnih komentara. Ljudi su dnevno govore, ti si budala. Što glumiš ti? Šta ti misliš da ćeš uraditi? Ale, dečko, srednja si škola. I glumam previše negativnih komentara, ali jednostavno morate da pređete preko toga. Ili se odlučite, ili ću ići standardnim putem kao svi, ili da ću sve od sebe da uradim našto. Velika je verovatnoća da uopšte nećete uspeti. Ali zar nije lepo i ne uspeti i raditi na onome što volite? Ok? Ne uspeti i raditi na onome što volite, već provesti vreme radeći nešto što vas smara i da radite 8 sati, dođete kući, niste ni za šta. Šta znam, meni je ovo zapravo lepo što radim, volim ovo što radim i uzbuđujem iskreno. Tako da dobijenje previše negativnih komentara dolazi uglavnom od osoba koje nemaju nikakvu perspektivu da nastave, da rade na bilo čemu i čak i kad postignete vi neki uspeh, haha, to ti je samo kratkotrajni aplauz, to će sve brzo proći, izađe iz oblaka. To su uglavnom ljudi koji svoje vreme ne trude se da ga koriste lepo, ali onda kada vi dobijete neke pare, kad će častiš pići? Tako da, pazite dobro s kim provodite vreme. Dogovorili smo se da ti uradiš to. To nam je bio i još uvijek čak zna da dođe kao enorman problem. Jednostavno, pokušamo da se dogovorimo, aha, okej, ja ću uraditi to, ti uradi to, ti uradi to i to će biti super. To se milijon puta nije desilo da smo ne tako ako treba. Ili uradimo nas dvojica, trojica, uradimo to isto ili ne uradi niko, pa se svađamo i to je mnogo loša stvar. Vi pravite svađu u timu zbog nečega što niste uradili. Baš zato smatram da je onaj prostor koji sam pomenuo na početku vrlo važna stvar, zato što se vi viđate i kada ste zajedno, vi ćete videti ko šta radi. Time ćete podići vaš nivo produktivnosti i čim podignete vaš nivo produktivnosti već su šanse da uspete, jel tako? Šta je to što mene pokreće? Prosto rečeno, ogromna želja za uspehom. Naime, ja sam jedinac. I uvijek mi je bilo ono, aha, ti si jedinac, tebi će ostaviti sve, ti ne moraš ni oko čega da brineš, boli tebe uvo. Šta znam, da iskreno mnogo loš osjećaj. Onda ljudi treba cijel život da vas smatraju, ti nikad ništa nećeš uraditi, ti si nesposoban, ti si sve dobio na tacni. Mene je to pokrenulo i uzdrmalo da krenem da radim dalje. Ja sam počeo da se bavim ušte kao nekim preduzetništvom u 7. razredu osnovne škole, gde sam pokretao neke blogove, gluposti, YouTube sam čak snimao, užas. Nemojte da mi pokušati da tražite, nisam upisao Nikola Opačić. Tako da, zaista, morate pronaći ono što vas motiviše, jer kao što sam rekao, dobijet ćete previše negativnih komentara. Ako vi nemate ono što vas motiviše, ako nemate nešto što će vas u tim najtežim trenucima vući dalje, da idete da radite koliko god to bilo teško, nemojte ni da počinjete, gubit ćete vreme. Kao što vidite citat, ja sam do vas spremio dve priče. Možda ćete ih prepoznati iz jedne knjige. Prva priča je o kralju i dva sokola. Bio je jednom jedan kralj. Taj kralj je na poklon dobio dva sokola. Naravno, dao ih je na dresuru i kada su mu vratili te sokole, samo jedan naučio da leti. Ovaj drugi nije. Nažalost, kralju se baš mnogo više dopadao taj drugi sokol. Naravno, kao svaki moćni kralj, ponudio je nagradu. Ko uspe da natera sokola da leti, ko ga nauči da leti, dobit će nagradu. Mnogi su pokušali i mnogi nisu uspeli. Sve dok jednog dana nije došao jedan najobičniji seljak, rekavši, sutra kad ustanete, taj sokol će letati. Kralj mu nije verovao, ali odista sutradan kada je ustao i pogledao kroz prozor, video je sokola kako leti. Ushićen dolazi i pita seljaka, hej, kako si to uspeo? Vrlo jednostavno. Samo sam odrezao granu na kojoj je stajao. Tako se može svakome desiti.
Tako i Bog dopušta da vama jednom otrežu granu za koju se možda čak svom snagom držite. Samo da bi shvatili da imate krila. To je poenta priče. A druga priča je o starcu na samrti. Bio je jednom jedan starac na samrti i od smrti ga je delilo svega par trenutaka. I u tim poslednjim trenucima nešto je počelo mu se priviđa pred očima. Drhtavim glasom umirućeg pitao je: "Prijatelji, ko ste vi?" I dobio je odgovor: "Mi smo sve tvoje prilike, sve tvoje želje, sve ono što si želeo da uradiš za vreme svog života, ali si to propustio i nisi učinio." Starac odgovori: "Pa hvala vam što ste posle toga što sam propustio priliku da vas iskoristim, da idem za vama, došli ovdje da me posetite u mojim poslednjim trenucima života." Jedna od prilika mu dade odgovor: "Ne, starače, mi nismo došli da se pozdravimo sa tobom. Mi smo došli da umremo sa tobom." Kroz život će vas najviše koštati stvari koje niste pokušali da uradite. Nije važno da li uspete ili ne, važno je pokušati. Verujte mi, vi ako imate dovoljno želje, koliko god bilo teško, vi ćete nastaviti i gurati tim putem. Želja je najvažnija. Budite spremni da padate, budite spremni da ustavite i idete napred. Život nije ružičast, to je vrlo zlo i opasno mesto. Spustit će vas na kolena i zauvek držati dole ako to dozvolite. Niko vas neće udariti tako jako kao život. Ali ono što vi možete da uradite je da nastavite da kopate, da jurite ka napred. I onda ja smatram da vam se univerzum može skloniti sa puta. E sad, činjenica. Činjenica je da ljudi ne žele da pitaju i ne žele da postave neko glupo pitanje da bi se izblamirali pred drugima. Ali ako želite da budete preduzeti, pitajte. Jednostavno, nema tog glupog pitanja, tako da ja sam otvoren za sva moguća pitanja. Imamo još 10 minuta, jel tako? Za sve što želite da me pitate. Da li neko ima pitanje? Jel baš moram to? Joj, čekaj. Da. Mr. Vipo Story. Ja imate i pod mojim imenom, ali to sam objavljivao nešto drugo. Ali možemo dođi tata ovdje na sebi? Pa... Eno ga tamo. Pa nije, dođite, molim vas. Da čujemo... Kada vam je sin ovako sjajan govornik, nemoguće da imate tremu od javnog nastupa. Pa sad. Ili si ti povukao na mamu to? Dobar dan, čestitam vam. Nemam univerzalnog recepta jer odnosno su vas ovo pitali, ne znam da li je sorry Nikola dao sve intervjue u tim silnim kanalima i medijima. Kakav je recept da se ovako odgaji jedan ovakav predzadnik? Tucite ga dok je mali. Ako vas to vratit ćemo. Posle će da odu predzadnike. Ne, ovo što on radi, ja stvarno ljudi nemam pojma. Šta da vam kažem, znači dete je dobilo svoj računar prvi sa 6 godina i od tada ja ne znam da li on odigrao 3 igrice na njemu. Znači, igrice ga ne interesuju, ali evo ovo što radi, radi, a to što radi, ja stvarno ne znam šta je. U široj porodici, mi kad smo krenuli, pitali ko dobro Nikola, niko, sigurno ti je neko preduzetnik i onako krenuli smo do nekog trećeg kolena i onda smo, da tako bilo nešto? Da, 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 da. Vidim nervoj. Ne, radim državni film. Znači... Slobodno vreme snimate za sine. U slobodno vreme, prvo sam vozač, sad sam fotograf, ali dobro, djete je dobro, stvar. Dobijete nekako noravne, dnevnice? Dobio sam, ne mogu da grešim dušu, kupili su mi jednu mašinu. Jesu, od svega što su dobili, dobio sam ja jednu mašinu, jer na kraju krajeva ja sam pravni zastupnik njihove firme. I ja potpisujem sve, do duše ja i odgovaram, ali ne mogu ništa bez mog potpisa, još uvek. Da li neko od vas ima pitanje za Nikolu ili za Nikolinog oca? Nema, okej. Evo imamo i pitanje. Ćao, šta je sa tim timom danas i kako sam
danas ponašao. Time, kao što si mogu vidjeti na onom prethodnom slajdu, pobegao je. prilično lijepo sarađujemo, što više kada smo zajedno, posebno produktivnostno veoma skače. Dakle, tu smo Nemanja, Filip i ja, imamo još jednog dečka koji povremeno radi sa nama, ali osnovna firma smo nas trojica i trudimo se stvarno, zato što već duži vremenski period se poznajemo, krenuli smo od početka, u timu se dosta menjalo, Filip je bio ispačen pa smo ga vratili, na primer. Dečko koji im je tada bio glavni programer, njega smo izbacili jer je prestao ništa da radi. Imali smo čak jedno vreme PR-a koji ništa nije radila, ali je bila zaljubljena od tog programera kog smo izbacili, pa kad smo njega izbacili, ona je napustila špansko selo. Ali nas trojica smo eto sada centar tima, mi smo tim, i pokušamo sada da nastavimo da radimo dalje. Nemanja je zadužen za hardware, Filip radi softverski deo, ja sam tu za ovakve stvari. Bili su njih dvojica i još jedan dečko. I onda kad smo imali ono prvo takmičenje promos, Filip je otišao da se ljubi sa devojkom. I onda smo tu baš bili pobezdali na njega kao ono, ovaj brate ne možeš dođi, ali došao je na takmičenje, što najgore, došao je i sad jedno pet ekipa pre nego što smo mi trebali da nastupamo, on uzme i ode koji kaže vratit ću se. I ne vrti, ja sam poludio, sam sve sam gubio. Ali ajde, kasnije meni su splasnila emociju, kao ono, sve okej. Nikad se nijedan, pošto smo drugari, inače nikad se nisam posvetio, nikad se nisam teo naše drugarstvo da mešam za ovo što profesionalno radimo. I stvarno se nikad nismo tako pokačali da smo do toga prestali da pričamo, već jednostavno nastavili smo posle normalno da radimo. Hteli smo da radimo neki projekat, nešto za automobile, ne mogu da se setim iskreno, uglavnom glupost nekak. Ali eto, onda smo se opet uklopili, onda smo onog dečka što je ostao, njega smo izbacili zato što je prestao da radi i sve sam na nas. Tako da nas trojica smo tu, uglavnom. Hvala tebe. Morala sam. Ćao Nikola, dobili ste negde oko 25.000 eura u Dashu na Smart City Challenge-u. Koliko ste para do sada potrošili, na šta ste ih potrošili i kako planirate dalje da investirate u vaš projekat novac? Hvala Jana. Pre svega ovo je novac koji je u kriptovaluti, tako da ne mora da se pravda. Sve na lake žene i teške droge. Šalim se, uzeo svako svoj neki delić, ali... Da, do stepenja kada dođem sam. Dobro, ajde, da nešto ispričam o stepenicama. Stepenice su pobedile na takmičenju Smart City Challenge. Evo ga, ovo je versija koja je pobedila. Ovako izgleda sada. Koliko se vidi, ne znam. Uglavnom pojenta stepenica. Prave se prema dimenzijama već postojećih stepenica i kada se gazi pro njima, one proizvode električnu energiju. Energiju koju ljudi oslobađaju tokom hodanja, kada hodaju po stepenicama je i do 3 puta veće i samim tim je naš stepenik u startu do 3 puta efikasniji. Pored toga on ima senzor vlažnosti vazduha i temperature, tako da putem aplikacije na mobilnom telefonu, odnosno web aplikacije koja je izređena, možete da proverite te podatke. Da, juče smo osvojili oče drugo mesto na takmičenju Galaxy Cup s ovim proizvodom. Hvala! Svaka ti čast da piču, svaki put kad te slušam sve ste bolji i bolji i prijatelji iz ICT Hub-a, Playgrounda i mi iz FNF-a smo imali priliku da budemo na jednom korku na vašem dugačkom putu i vidimo kako napredujete i veoma smo ponosni na to što ste vi postigli. Ali ti si veoma mlad i vaš tim je mlad i imate jako dugačak put ispred sebe i gde ti vidiš sebe za godinu dana, dve, 10 godine? Imaš veliku ambiciju, kažeš? Gde ti sebe vidiš? Jednog dana kad budiš bio, kad budiš vidio svoje prilike u životu, na što ti si gledati? Pre svega htio bih da se zahvalim uopšte ICT Hubu, posebno, evo je. Prvih nego na organizaciji, naravno.
takmičenje Smart City Challenge. Iskreno, veoma nam je značilo i mislim da je, to imao je tromesečni akcelerator i mislim da nam je to stvarno mnogo značilo u unapređivanju bilo kakvih naših veština. Prvoshodno, možda čak i zbog cimanja da idemo samo tamo, jer ono, morali smo budemo zajedno, morali smo pričamo, morali smo poznajemo ljude, morali smo slušamo šta nam ljudi govore. I mislim da je to stvarno dosta napredilo sve naše veštine što se tiče ovog startupa, što se tiče škole slabije. Ali stvarno velika zahvalnost na tome, a gdje vidim sebe? Pa evo iskreno da vam kažem, baš sam jutro sa tatom komentarisao šta se kod mene promenilo za godinu dana. Ne mogu nije da zamislim, majke mi. Pre godinu dana da mi neko rekao, ej, nastupit ćeš na Webiz. Ja sam inače zapravo pre neke godine dana i čuo za Webiz. I kao bilo mi, wow, tjera vidio, što bi ja voleo. Majke, u komentari sam da jutro. I onda sedim danas, evo te Nikola, ti nastupaš tamo. I onda stvarno sam baš onako ponosan i to me baš onako izdrmao. Ali gde zamišljam sebe, pa za nekih 10 godina zamišljam sebe na nekoj privatnoj jahti gdje imam privatni avion. Ništa skromno, iskreno. Ali planiram, volim da radim ovakve stvari i iskreno uzbuđuje me to prijem. Ne mogu da zamislim sebe stvarno da sam besposlen. Uvijek konstantno bih volio da radim nešto, volio bih naravno i da odmaram, ekstra luksuzno, kao što ste mogli čuti, ali jednostavno, ne znam, ne znam predstavno ovo da vidim sebe, na primjer, za godinu dana. Volio bih za godinu dana da izađe naš proizvod. Ali još nekako pitanje za Nikolu? Ok, nijem. Pa rekla sam da je sad, opravno očekivne. Hvala ti Nikola još jedan. Hvala vam. Hvala puno.